Evroregion Nišav obeležio 15 godina postojanja i rada. U tom periodu postoje jedan od lidera regionalne i prekogranične saradnje i samim tim, prema rečima ko-predsednika Vladice Tošića, opravdao svoje postojanje. On je Euroregion Nišava u potpunosti opravdao svoje postojanje, prepoznat je dakle, na nivou evropskih institucija i brojni projekti koji su došli u lokalne samouprave, što u srpskim opštinama, što u bugarskim, su upravo rezultat i potvrda opravdanosti postojanja Euroregiona Nišava. Naravno, posebno zahvalno zgradu u Pirotu koji zajedno sa opštinama Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka u poslednjim godinama je taj koji je pokretač različitih inicijativa. S bugarske strane imamo česte promene struktura lokalnih samouprava, što nam otežava rad, ali kao što sam rekao, Euroregion Nišava i dalje živi, i dalje postoji i radi i ima odličnu saradnju sa evropskim institucijama i zaista je prepoznat u ovom delu Evrope kao jedan od lidera prekogranične saradnje. Zbog epidemije koronavirusa rade u otežanim uslovima, ali ne odustaju od zacrtanih projekata i saradnje sa partnerima iz susedne Bugarske. Moram da istaknem odličnu saradnju sa Sofijskim univerzitetom koja je važna i za neke naše druge planove i aktivnosti. U čiju pomoć i podršku realizujemo inicijativu formiranja EGTC-a, prvog EGTC-a u ovom delu Evrope. EGTC Eurobalkan je, podsjećamo, prva evropska grupacija za teritorijalnu saradnju u ovom delu Evrope u kojoj će pored Srbije i Bugarske biti uključena i Rumunija. Uspešna realizacija tog projekta biće jedan od prioriteta Euroregiona Nišava u narednom periodu.